Približi, malo se odmakni jer ga snimam. Jedan probni krug ili... Ne, možeš još jedan krug, ali baš ne slalom više. Slalom možeš početi ako si spreman. Kako morat malo tišine, nekako je bila prvi put sa malo više ljudi, pa ja čisto razumijevanja radi. Joj, teško ga vidim. Ne, teško. Eto ga, sad sam se napravila hlad. Počet? Skliznula.